Dobrodošli na kanal Bakine Vanglice. Danas vam spremam pileće burgere. Za pileće burgere nam je potrebno 500 grama pilećeg mlevenog mesa. Ovo nije samo belo meso, zato što kada bi stavili samo belo meso, burgeri bi vam bili mnogo suvi. Ovako je kombinacija bataka i belog mesa. Naravno, imate već u specijalizovanim radnjama pilećim, imate da pronađete mleveno. Ja imam mašinicu za mlevenje mesa pa sam to odradila već unapred, da ne bismo ovde čekali, ali znači možete da kupite pileće mleveno meso, to nije problem ako baš želite da pravite ove burgere, a nemate mašinicu za mlevenje mesa. Znači imamo 500 grama mlevenog pilećeg mesa. Sada ćemo iseckati jednu malu glavicu crnog luka, jako sitno. Znači, gledajte da vam crni luk što sitnije bude sečen. Znači, stavljamo ovaj naš crni luk. Imamo ovde još malo crnog luka. Znači, jedna mala glavica crnog luka vam je dovoljna za 500 grama mlevenog mesa. Sada ćemo da uzmemo i jedan čen belog luka, takođe sitno seskan. Zatim uzet ću mali strukić mirođije i naravno peršuna. Takođe ćemo sve to lepo sitno iseckati. Peršun ne morate baš mnogo sitno, iz prostog razloga što je lepo kada se vidi u burgerima ove zelene trunčice od peršuna. Sad ćemo staviti jednu kašičicu senfa i malo soka od limuna, pošto se limun odlično slaže sa piletinom. Zatim dodajemo soli i bibera, naravno. I sada ćemo sve to lepo ujednačiti. Kod ovih burgera je zanimljivo zato što se ne peku na ulju, nego ih pečemo u rerni. Prvo, ne prljate vaš šporet, ne prska vam ulje na sve strane. Nemate ulja, znači stavite samo na papir za pečenje. 10 do 15 minuta u rerni i savršeni budu, zaista. Ono što vam je najvažnije od svega jeste da ovu smesu lepo ravnomerno izmešamo. Ja ću samo malkice da probam, nema veze što je ovo živo meso, samo da vidim da li je dovoljno slano. Znači jednu malu trunčicu. Ipak ću dodati još malo soli. I ponovo naravno da umešam. Pripremila sam pleh za pečenje i stavila sam papir. Samo ću malo da pokvasim ruke da bi mi bilo lakše da oblikujem ove burgere. Otprilike od ove smese bit će vam dovoljno, znači, za 4 burgera. Gledajte samo da budu burgeri otprilike veličine kolike su vam zemečke. Evo, ovo su naše zemečke ovde, znači otprilike kao dlan. Masa nam je jako lepa i kompaktna, što je jako važno. Burgeri neće biti tanki, bit će sočni. Naravno, ove burgere možete da pravite isto i od ćurećeg mesa, takođe će biti jako lepi. Ne morate stalno da pravite juneće ili svinjske burgere, iznenadite malo svoje ukućane i nečim drugim. Ovo je baš interesantan predlog. Evo, burgeri su nam gotovi. Idu u rernu na 220 stepeni oko 15 minuta. Još jedna stvar koju sam zaboravila. Stavit ćemo malo susama od gore. Kada se bude zagrezlo, da se ima lep ukus krckavosti. Petnaest minuta, 220 stepeni. Burgeri su nam gotovi, sad ćemo da ih izvadimo. Pogledajte kako su lepi. Taman su malo i narasli, znači baš kako treba. Sad ćemo da ih stavimo u lepinje. Ja ovde imam lepinje koje sam presekla na pola. Evo ovako, donji deo lepinje ću da premažem majonezom. A gornji deo lepinje ću da premažem sa senfom, da nam se malo pomešaju ukusi. Senfa, naravno, mnogo manje stavite nego majoneza. Sad ćemo da stavimo list salate. Volim kada ima puno salate u burgerima. Znači, slobodno stavite lepi list salate. I sada ćemo da stavimo naše burgere. Uzet ću krastavac i paradajz. Ću da stavimo malo sa strane ove gornje delove, da bi mogla da imam prostora za sečenje. Znači, iseckaću sa sve korom krastavac. Treba mi još malo. Zatim ću da sečem kolutove paradajza. I stavit ću još malo zelene salate, da baš izgledaju onako raskošno. Pogledajte ovo, kao sa slike. A ja ću da vam pokažem kako lepo izgledaju ovi burgeri iznutra. Pogledajte. Ne mogu da odolim, moram da probam. Ovo je taman bio višak. Meso je fantastičnog ukusa. Mekano, ukusno. Znači, verujte mi, probajte ove burgere. Oduševit ćete se.